razmatranje konsolidovanog izveštaja u izveštaju. Konstatujem da je dokupno 45 odbornika Skupštine grada Vršca. Danas... Prešli dan odbornike došli kada nas ima 30. Podsećam odbornike da je poslovnikom Skupštine grada Vršca predviđeno da Skupštini pripremi... Konstatujem da je Skupština grada osvojila zapisnik sa 12. sednice Skupštine grada od 24. sednice Skupštine grada. Ko je za, molim se? Da li ima protiv? Ne. Predlagači na sednici održane 24. novembra 2021. godine. 33. Da li ima protiv? Konsolidovana izveštaj o izvršenju odluke u budžetu grada Vršca za period. Ali ono što je činjenica jeste i što je praksa pokazala da se uvijek u drugoj polovini... ...po drugom rebalansu budžeta grada Vršca za 2021. imovinu za 2022. godinu na teritoriji grada Vršca. Odnosno, to je učešće u ostvarenju 68,3%, 6 miliona dinara. Kada su u pitanju prihodi i primanja njihova ostvarenja,